Tvoje bogatstvo se meri time koliki je tvoj kreditni skor. Samo kažem ljudima, ljudi, pustite taj goveđi sistem, dođi u selo, živi, budi svoj gazda, nemoj da od tebe prave majmuna. Ti šalješ svoje dete u debilanu da uči da je nastao od majmuna. Ti u Americi, niko te ne pita koliko imaš para, koliko imaš nekretnina. Tvoje bogatstvo se meri time koliki je tvoj kreditni skor. Koliko možeš da se više zadužiš. Što možeš više da te zadužiš, to si veći baja, to si bogatiji. Što se više zadužuješ, tvoj kreditni skor je veći, ti si veći baja. Znači, što si veći majmun, to si veći baja. Napravili su, ti si možda, pošto si, pretpostavljam u ovom elektronskom svetu, možda ti je to poznato, napravili su ovi satanisti sličice, personalizovane sličice majmuna. NFT-eve. I sad ti kupiš sličicu majmuna i to je tvoj, samo tvoj majmun. Je kupio majmuna, platio ga je nešto oko $2 miliona dolara. Sa što si veći majmun, bato? To se više zadužuješ. Je veći kreditni skor. Ti kad pogledaš najzaduženije zemlje na svetu, ekonomski najrazvijenije zemlje na svetu, oni su ekonomski razvijeni. To su te najrazvaljenije zemlje. Oni imaju najveći spoljni dug. Možeš onda još više da se zadužiš. Što si veći narkoman, daćemo ti više droge. Znači što si gluplji, mi u tebe ulažemo. To je novac bez pokrića.